Sad sam ja imao nešto, brate, kao da tri komada. I ja sam tamo dao, čisto šta je ovo, mislim, on... Evo me na Zvorničkom jezeru, došao da probam da lovim štuku sa mojim drugarom Draganom i evo vidjet ćemo šta ćemo uraditi. Doduše malo smo zakasnili, sunce je već zašlo iza planine i već postaje hladno, ali vidjet ćemo šta će biti. Ovo je za kako se zove? Opa! Ajde lepi. Deluje mi da je lepo, obzirom da ti imaš jak pribor. Janko, hoćeš da uhvatim sa gripom? Čekaj, imam grip, stani. Imam i ja grip, ali ne dotvori usta. Evo ga, ali ko da ga i nemam. Hoš mi redo? Ajde, evo ti mi redo, čekaj, Janko. Ma jok, prihvatiš ja nju. Prihvatiš ja rukama. Z oči, ja? Ne, sad ponovo, sad ponovo. Bravo, majster. Bravo, Janko. Svaka čast.